minha. Puta! Vamos! Dá! Está a pé, puta! Papo, já vi que és o saco, não é? Já, tudo assim, ali, ó. Agora está cheio. Está a pé, empreia, já vou para eu. Verco! Verco! Vem aqui! Bravo! Bravo! Četri! Četri, stvarno, ej! Ne pogoći, ne uvijek. Sveto! Ti znaš... A se zakljeno. Jer ti znaš takav zvuk. Evo ga, Sveto, zovete. Dođi, Viki. Ostaj lep, jebom. Nemoj mu bati. Mokar je, jebom. Uzmi ga, ajde. Opa! Slevo! Ja Leo, ne znam, ni nos dobiš. Veki? Slevo! Kakve ludorije! Šta? Ja samo pišem Leo, ne, što je u kolo radim. Ja levom kao... Ko piše levom? Ja pišem levom. A Bojan i piše, Bojan sam piše levom, a sad desnom mogu raditi. A ja sve radim drugo desnom, samo levom pišem. Ja levom ubijam. Pa i levom ubijam. Pucam, levom. Kume, imate još neku poruku za vanzemaljce ovako? Danas sam posebno nenadjebiv. I prema vanzemaljcima, i prema van... I prema uzemaljcima. Ako prebatiš sad Drinu, svaka ti šta. Ko? Je li ovaj čovjek ovdje? Evo to, Fiki. A? Velik je... Daj, brate mu. Gledaj, sad kad si. Evo, prebacujem Drinu. Za anale. Ako ne prebatiš, odmah da se udaviš. Pogod, boss. Jebo, majko! Bravo, kume! Prva sam league, ej! League. Inače, sam što se kaže liga. Mama, tato! League. Ava, ava! Kume, kume! Mokan sam to. Ne mogu više da bacam ništa, znači ruka me otpati. Da bacim do vode. Eto. Aj kume, baci mene preko bosu. Tebe, ako ne budem pesma, te ćeš kustrela tam pravo. Kume, papaj se. Daj ga spustim dole. Daj ga, hvala, kovačka. Marija, pa njemno je engleska. Čakala, kabakala, kačakala, kačakala. Šta je blizu? Sada je na brodom. Brodom sada? Od osu. Jo, ali vidimo, srećom, srećom. Ja imaš 20 sati, da ću se odmora i onda... Probaj, brate, ja prebaci. Daki, brate, veruj mi, kad sam ja se ubio, rukamo pak. Ano, jedan, Pariz je 9 evra. Opa! Ja, ali se oduševio. Ja sam toliko još u Parizu, ali... Oduševio. Ovaj neće, onaj neće, nikom to nije zanimljivo. Da. Pičio sad i kad jedan u Parizu. No, mone, brzi voz, razumiješ. Dobro, ajde Pariz, to možeš ideš. 5-6 sati, tamo se. Ali ovako mislim, mame... Da, da, da! Da, da! Šta je bilo? Kujice mala, a? Jeli? Šta je bilo? Aj, potreši se, Bubaro, potreši se. Sandra, slikaj da to ako je na kamenu, molim. Pazda, ne ujede ga. Uđi ovako kao kamenu. Sad mi ne čopilo za ruku. Slaven, kopališ. Jeli bi to bilo još gore, još gore. I durno je jednom, razumiješ, ona baba počeš ljulja. Poče baba s ljulja. A u dici? A ova kaže detetu. Ajlo sine, nemoj babu da guraš, nije se beba za to obesila. Ajmo je, nemoj to gubi.
Danijeli će pozdit, ne zna se smije. Nije se baba za to. Malo pa. Malo, ja ću da nam doma. Gle sa koliko lepo. Ajmo skupamo, još jedno. Ile, ošiti se. Ajde sam se naježi. Naježi ti se sad. Marinko! A ne mogu da vrati da je voj Sandrina čuječe, e, majke, ja nisam vidio. Znaš, počinje kao igra, razumeš, ples, ludilo, vamo, tamo, razumeš, i sad prilazi frajer, ovaj tu, neki iz banje, neki, razumeš, domorodac, prilazi ribi, razumeš, i znaš, ono, sasvim normalno, kao, izvini, kao, jesi za ples, a čačka ovako nos, saš, jedna ovako gleda, ovako njega kaže. Kako čačka nos? Ovako. Kaže ona, pa kaže, nisam stvarno, kaže, ovaj, znaš, ne mogu, razumeš, on kaže, ma daj bre, samo jedan ples, razumeš, malo odigramo, razumeš, i idemo, razumeš, džuckamo, razumeš. Ona kaže, pa ne mogu, razumeš, da se, jel nećeš, ona kaže, pa neću, kaže, a što neće, jebe, u materu, biće? Pa znaš što, prilazi, razumeš, ribi, razumeš, i sad kaže, ja se, kaže, izvinjam, kaže, da li si za ples, a ona gleda ovako njega, kaže, pa ne mogu da odbijem, stvarno lepo si prišao, razumeš, kao džentlmenski, to je to. I sad ono, on ju vata za ruku, razumeš, i dolaze oni na podijem, razumeš. Ogleda se on ovako, ono riba, brate, viša njega, metar 90, razumeš. Ogleda njoj kaže, koje si, kaže, visine, kaže nam, metar 92. Kaže, jebo materi, ja sam tu ne znam koji mi je kurac večeras. Ne znam koji mi je kurac večeras. Da, ovo je najjače, a što reći da pičko? Da, bravo kume! 50 evra za... To je kum koji zarađuje sa šejkovima, a? A je znaš kad... 50 evra za snimak. Je znaš kad su se ovaj, pokačili, Mišo zemlja je stvarno zemlja. I zabranili Mišo ime stvarno zemlja. Mišovima je vrte trbuša. Mišovima! I kaže... Trbušnica poradila, evo, nema kaže sad, postavi granicu, razumeš, i sad carnici ludilo, razumeš šta, i kaže sad ovaj njemu, kako ćemo, kaže, kako ćemo da se družimo sad ja i ti, kaže, brate, nema šta da brineš, kaže, slušaj, Miš kaže, slunu, ti večeras dolaziš, kaže, na granicu, ja dižem žicu, ti prođeš i idemo, kažu, kafić, ja ubijemo se, niko kaže, brate, znači, neće ti ja reći, razumeš, kaže, svi znaju sam ja ovdje, bog i batina. I ovaj, došao razmeš do žice, Miš ovaj digne, razmeš žicu, ovaj prođe slon. Provesi ih dvojica, ubili se, razmeš. I sad ovaj kaže mu, brate, kaže, kako ćemo sad ja i ti? Ja već zamišljam šepak, znaš. Da, i sad, znaš, ovaj došao na granicu i kaže, nemaš ti šta, zmiješ, ćutiš, kenjaš i brzine menjaš i to je to. I kaže, slon uzeo onog Miša i stavio ga u džep, razmeš. Sad dolazi na carinu i kaže, carinu, imaš šta da prijaviš? Ovaj kaže, nema. Nemaš. Kaže, on nema. A šta ti kaže to u džepu? A on kaže, ovo ovdje, Dadara kaže to u tom džepu. Mišić kaže, ovo je ovo levi džep. Kaže da. Pokaži. Slika mog najboljeg prijatelja. On ga ispreparirao, kjerbario, napravio njega, kjerbario. Slika mog najboljeg prijatelja. Da, ovo to. Kako i kaže ovaj, duva, razumeš, zec, ono, duva u šumi, znaš, zec, travu, razumeš, tamo vamo, i odjednom najlazi lav nijotkuda. I kaže, lav, zec, ovaj, je li kaže, zeko, šta radiš? Kaže, brate, duvam travu. Ajme, ovaj pičar, jeba mati. Pa kaže, kako je to? Kaže, ekstra. Kaže, pa brate, kaže, daj meni, kaže, jedan dim, razumeš. Pa kaže, sad ti, kaže, srolan džokac, kaže, pa duvaj, kaže, svami čao. I uzme zeko, razumeš, sruva njemu ovaj joint i popuši onaj lav joint blato i kad ga marnu, kad se ubaci onu jačinu, kaže zeko, stavio tamo, kaže Minsko polje, kaže ti znaš ko je najhrabriji ovdje što? Znam, lade, ti, brate, razumeš, ne osporavam, kaže, ali koji ti djelka sve? E, daj, reći da te ne prekidaju. Kaže, alo, kaže, je ono Minsko polje, kaže, aj sad sa mnom, kaže, zaviš, kaže, kako ja to prelazim, vidimo ja i ti. Alo, kaže, lave, sedi, kaže, moj sati, koji ti kurac, popuši, kaže, još jedan joint, kaže, razumeš, poče da ga mazi, on pobrivi, razumeš, koji ti je djavo, kaže, moj malo te picu, razumeš, sedi, nije dobro. Pa kaže, alo, bre, sad ti mene maziš, sad ti meni još jedan joint, aj sad ovam. I došli oni, znaš, ova njega vuče za rep, nemoj, kaže, lave, koji ti je alo, kaže, sedi, kaže, tu i kaže, grda je pičko jedna, kaže, i on preskače, razumeš, tamo, i ono, zec, razumeš, rolo, joint,
Kaže, Lave, brate, nemoj majke ti, daš, dobro je, hrabar si, ajde, svima da pitan, sprešao, razumeš, znaš, i vratio se i to je to, ajde, kaže, vam, od vam, evo, čekate, džunite, zazad. Kaže, alo, beži, bre, pičko, jedna, kaže, gledaj, sad šta radi, vidi, hop, razumije, i vratko skočimo. Zic, kaže, nemoj, Lave, sari, kaže, stvarno, dobro je, ajde, ajde, što si se, kući, kući, vrat se, razumiješ. On kaže, gledaj, kaže, piči, opet, hop, razumije, ovaj, popuši, naš, dim, neko je svaki, sa neko je drveta. I kaže, e, Lave, aj molim te, sad stvarno, stvarno se treba, sve izbred. Kaže, sad kaže, ne, hop, ono, buuu, razve, a Zeko ako, Love is in the air, Love is in the air. No, Love is in the air, Love is in the air. E, a Svetičale kaže, znaš kakav vic do bola, a Svetičale kaže. To je kučio ruski, ne znam. Kakav Love is in the air. Kaže Sveto Njemčalec, znaš ti engleski, pa nemam pojma. Pa idem pičku, aj mi da bola sada ovdje kaže. Pa što mi nis pitao, znam engleski, ja. A meni je najjače ono što je pičio. Čale učio ruski. Kume, kume. Sveto, znaš ti za ono, za strele, ono što je Glišo pričao. Kako idu koraci sa plesa? Kaže, takmičenje u strelaštvu. Ajde, kume. I kaže, dolazi neki, kaže, stavi kao kudevu na glavu i beži 50 metara tamo. Čekaj, čuj, vidi, čuj. I kaže, lik. Odakle strela, ono, po sve bunde. I am William Tell, ono, navijač. Dolazi drugi lik, znaš šta? Kao stavi jabuku i 100 metara. Ode on tamo, ovaj, odakle strelu, posredjam. I am Robin Hood, znaš, ono, navijač. I dolazi, kaže, predstavnik iz Bosne. Kaže, stavi orah i 150 metara. Ni 5 i 6, frajer. I trasi odakle strelu i posred čelajk. I am sorry. Aj, sorry. Znaš ti, brate, kaže, zaustavi se obraćac, kaže, lada auto, brate, raspada se, kaže on čovjek, a ja, druže, kaže, parovi ti, levi ti ne radi par, kaže, što sve to ne radi, nemaš truga, ni svezan, ovo nakalem, on njemu stoji. Kaže, druže, daj, kaže, kumim te Bogom, kaže, nemoj, molim te, kaže, mi vozim auto od 100 evra, ti meni 100.000 kazne napravi. Aj, molim te da zagovorimo, kaže aj. Aj, kaže, pružiću ti jednu šansu, kaže, postaviću ti jedno pitanje, ako mi odgovoriš tačno, kaže, oprostit ću ti. Kaže, može. Kaže, vidiš, brate, kaže, autoputa, on kaže, vidi, dva fara idu prema tebi, šta je to? Kaže, aj, pa auto. Kaže, jeste, brate, auto, a koji? Jugo, Lada, BMW, šta je to? Kaže, brate, ne znam, kurac, brate, kako mogu da znam, ako... Jebi se, brate, kada piše, kaže, daj, brate, molim te, još jedno pitanje, ljubim te, brate, ja će, molim te, eto, zađi mi u sused, kaže, žena, 7 dece, niko ne radi, ja sve naše izdržavam, kaže, aj, kaže, poslanova čovjek, kaže, pružu ti još jednu priliku, ali ovo je zadnje, kaže, rec, kaže, viš autoput, kaže, da, ide prema tebi jedan par, kaže, sad u daljini mrak, ide jedan par prema tebi, šta je to, kaže, brate, kaže, motor, kao da, koji Suzuki, Ducati, Yamaha, šta je? Kaže, brate, ti me zajebavaš, kaže, pa zajebam te, šta je? Kaže, ne znam, brate, kaže, ne znaš, ne znam. Uze ovaj napisa kaznu, kaže, piši, bim ti, uze kaznu, ovaj, ubaci onu Ladi, kaže, aj sad kad si tako pametan, da ja te pitaš, što kaže, pa dobro, pita. Brate, autoput, noć, ženska osoba ide s torbicom, bandere do bandere, šta je to? Kaže, bandur, pa kurva, a dobro brate, a šta je to, majka, tvoja čerka, sestra, žena, šta je? Čik, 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 pogodi.